Mislim da je to opasno jesti. Ako hoćete, ja mogu da počnem. Hajde, Suzy, nadamo se da te torta neće razočarati. Ove žele oči su tako zabavne. Baš ti lepo stoje. Hajde mi da probamo Suzyn tortu. Sklonite svoje ruke odavde. Odmah. Jao, nismo uspjeli. A bili smo tako blizu. Počet ću od želeja. Jao, tako je mekano super. A unutra je mnogo punjenja. To je baš prijatno iznenađenje. Jako sam srećna. Ipak slatko odlično podiže raspoloženje. Moram brže pojesti žele da bih počela da jedem tortu. Kakva brzina, cool. Nisam mislio da može toliko pojesti. Ovo je tek početak, Zak. Loše me poznaješ. Kakvo ogromno oko. Nema šanse da mi stane usta. Moram da ga ugrizem. Počinjem da se plašim njenog apetita. Šta ako i nas pojede? Ne brini, Mary, sve dok imam tortu, na sigurnom ste. To je to. Oči sam pojela. Kako je to sve stalo u tebe? Na prvi pogled si tako mala. To se samo čini. Još imam puno mjesta u stomaku. Taman za tortu. Više ne sumnjamo u to. Gledajte me kako umem. Jao, vrti mi se u glavi od toga. Kako ukusno, stvarno mi se sviđa.